U 13. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete kako se gaji borovnica u okolini Jagodine, verovatno najisplativija biljna kultura u Srbiji. O tehnologiji gajenja borovnice i problemima sa kojima se suočava poljoprivrednik otkrivamo u rubrici Imamo problem. Šta je potrebno obezbediti kako bi prinosi bili zadovoljavajući i proizvodnja borovnice profitabilna, saznaćete u rubrici Imamo rešenje. Gde su naši proizvođači borovnice u odnosu na svet i kakva je perspektiva ove proizvodnje, vidjet ćete u rubrici Finalna analiza. Ostanite u Zagro TV, jer mi uvek imamo rešenje.